svi traže nešto. Moraš ovo, moraš ono. A što oni ne daju nama malo, pa da mi živimo ko ljudi. Da ne idemo u narodnu kuhinju, da nemamo male penzije, da nemamo male plate, da imamo bolji standard, da ne samo ne razmišljamo kako ćemo kupiti ulje za 120 dinara i šećer za 100 dinara, a jaje sada 15 dinara. Znači, a zbog čega mi hoćemo da budemo kao kulturni, u stvari, šta će ti kultura ako je onaj što ti daje pare, ne daje ti dovoljno? I kako ti da budeš motivisan na radnom mestu ako ti primaš malu platu? Nema šanse, ti u stvari mu prolupaš. I počneš da mrziš sebe, da u stvari vidiš u stvari da nema smisla živeti i u stvari ubijaš sebe pojam. Vidiš u stvari da svako gleda sebe i... A u Londonu dobiješ socijalnu pomoć da možeš da platiš stan i da živiš. Znači, platiti stan i da živiš. A ovde ne možeš. Socijalna pomoć 5000 dinara i ništa. Ne daju ti ništa. Razumeš? Baš su, baš ono, baš... Kad vide sirotinju, kažu, ko je ovaj sirotinje, šta me briga? A kao neka socijalna zaštita, ono, kao brinu o ljudima. Kako brineš o ljudima ako ih potlačiš, ako ih vređaš, ako rade za male plate, za male penzije, ta socijalna pomoć je vrlo mala. Pa dečiji dodatak 2000 dinara na jedno dete. Pa šta će taj da kupi? Pa pelene su 3000 dinara. Kako možda živi on sa, na primjer, sa dvoje dece, on i žena? Ako ona žena ima 15.000, a on ima 17 i žive u stanu, treba platiti račune, treba ovo, treba ono, treba dete da se kupi sokić, ovo ono, a dete ne može da kaže nema, ono plače, mora da mu kupiš. Ne kupiš detetu, a sebi ništa. Da bi tako kao izgledio situaciju. A i dete kad ide u školu, mora mu platiš za ekskurziju, ono, ne znam, 5.000 dinara, 7-8. Ako ne platiš, ono, tvoje dete ne ide na ekskurziju i onda kao, a dete se ljuti i kaže, čale, što me ne daš pare za mene da idem u ekskurziju. Onda mora da daš. Možda se odrekneš svega i da ne jedeš, ono, samo u korist deteta. A dete mora da ima i mleko, i jogurt, i šangarep, i sve. Surovo, koliko je sati? 8 sati i 1 minut. Eto, 8 sati i 1 minut. A šta će nama to? To je iluzija. To vreme ne postoji. Iluzija, čoveče. Iluzija. Sve je iluzija, ništa ne postoji. Mi smo mali ljudi da bi promenili nešto u životu i da bi nam krenulo bolje, ali nikad nam neće krenuti bolje jer tamo neki trebao da bude neki poštenjačina iz naših redova da bi nam dao više. A nikad nam neće dati više taj jer on nije nigde. On je običan čovjek. Baš mi žao što smo sirotinja. Što primamo male plate i penzije i ne možeš da živiš kao čovjek. Tvoje dostojanstvo je ugaženo. Oni su te ugazili, a nisu pazili, a nisu te ni mazili. Ljubav je lepa, ali je slepa. Baš mi žao što sam pošten, a nemam ništa od života. Šta će ti ovaj život? To je bez veze. Čemu da se raduješ? Zdravo, drži. Pa idem svojim putem, ideš ti. Ideš i ti svojim putem, a? Ova ide svojim putem, a ja svojim. Šta ću ja?